O čemu bismo drugom govorili sad o ovom momentu u poljoprivredi do o oranju. Toliko smo u proteklom periodu govorili o redukovanoj obradi i striptilu, na primjer, i mnogim drugim stvarima na osnovu koji bi neko mogao da pomisli da je oranje mrtvo ili da je to prevaziđena agrotehnička mera. Međutim, sada, danas, kada vidite ovo ovde, kako ore na poljima okolini Vrbasa, oranje je sve sem prevaziđeno, jer da je tako i da više nikom plug u Evropi neće zatrebati, ne bi velika nemačka kompanija jedna napravila prvi u potpunosti kompjuterski dizajnirani plug, kao što se dizajniraju avioni, pa se izračunava otpor vazduha preko kompjutera, pa se onda oblikuju krila, pa se pravi oblik aviona, prozori, svi ti detalji, tako i ovde računat otpor zemlje, prevrtanje, sila pluga, sile traktora i na kraju se došlo do najjeftinijeg i najekonomičnijeg oranja. Oranja koje je mnogo, mnogo jeftinije nego što je nekad bilo, ali naravno i to je operacija gde se troši dizel, dakle ništa nije džabe. Formulu uzevši čisto oko performansi tog Kajrona 200, to je ovako petobrazni plugobrtač sa hidraulično podesivim prvim raonikom, prvom braznom i radnim zahvatom. Postoji u varijanti od 6 brazdi, ali takvog trenutno nema u Srbiji. Dakle, plugovi, da idemo na to malo šire pitanje, uzvraćaju udarac. To se i ove godine pokazalo, da je plug u ovakvim uslovima, kada imamo puno padavina, kada su uslovi otežani, kada ima puno žetvenih ostataka, pogotovo nakon skidanja kukuruza. Velika masa je bila. Tako je, ima puno mase i plug je i ove godine pokazao da je ipak osnovno oruđe za osnovnu obradu. Da je druge mašine za konzervacijsku i redukovnu obradu nisu mogle da rade u tim uslovima i mislim da će se plugovi još dugo godine koristiti. Ali ni plugovi nisu kao što su nekad bili. Ove se kontroliše 100% iz kabine traktora. Čak 3 para hidrauličnih izvoda su potrebni na traktoru, toliko zaozme da bi se podešavala prva brazda, onda se naspram te prve brazde automatski inteligentno podešavaju sve ostale brazde. Uz to hidraulika aktivno podešava širinu prohoda od svega 30 cm pa do 55 cm prohoda po jednoj dasci, po brazdi. Dakle, može da ide od 1,5 m prohoda pa sve do 2,2 m prohoda u zavisnosti od otpora koji pruža zemljište i tipa zemljišta. Šta je karakteristično za ovaj plug? Da je veza između piramide i grede urađena putem paralelograma, čime se može podesiti vučna sila, tako da u toku rada imaćemo manji otpor, čime će za sigurno biti i manja potrošnja goriva. Što se tiče hidrauličnih izvoda, trenutno je potrebno 3 para hidrauličnih izvoda, ukupno 6. Sve 3 funkcije su vezane za ovaj hidrauliku. Jedan par izvoda je za okretanje pluga, drugi je za podešavanje radnog zahvata i treći je za dodatno podešavanje zahvata prve brazde. S tim što bi morao da naglasim da je ovaj plug ima sistem da ukoliko korisnik u radu sa plugom menja zahvat u toku rada, zahvat pluga automatski se menja putem hidrauličnih cilindara i zahvat prve brazde. Tako da korisnik ne mora da koristi 2 ili 3 funkcije, to jest obavljanjem jedne funkcije podešava komplet zahvat pluga. Znači svake radnje, tako je. Nije sve ni do pluga, važno je napraviti agregat da plug i traktor budu jedna celina i to je važno. Dakle, ovaj traktor ima svega 190 konja, ali je sam po sebi težak, to je Valtra i plus su ga dodatno opteretili zbog bolje trakcije sa dodatnih skoro 1,5 tona spreda da bi napravili balans u odnosu na plug. Traktor je težine preko 7 tona, na prednjem hidrauliku ima teg težine 1800 kg, znači tonu i 800, tako da je traktor, ukupna težina traktora oko 9,5 tona. A koliko ima konjskih snaga? 193 konjske snage. Što je kod korisnika koji su ga probali i u toku testiranja i našeg tog, da kažem, demonstriranja ovog celokupnog agregata, izazvalo iznenađenje. Pa jeste malo iznenađenje. Tako je, da traktor sa 193 konjske snage može dore brzinom od 9 do 10 km na čas sa vrlo teškim petobraznim plugom. Kako se to postiže? Pa zato što je traktor je izuzetno gabaritan, znači sama njegova težina blizu 9,5 tona čini svoje.
Dakle, to je 10 km na sat. Kajron 200 sa vatom prosto seče kao kroz puter plodnu bačku zemlju. Ipak, obratite pažnju na još neke važne detalje. Plug je veoma, veoma visok. Ima preko 84 cm klirenca drugog reda, izuzetno masivna i jaka, debela je skoro 9 mm i zato je plug težak 2,7 tone. I zato je potrebno da se traktor, čak i tako težak traktor, dodatno optereti. To je pravougaona greda. Tako je, pravougaona greda. Pa pokazalo se u praksi i zbog poprečnih dilatacije u toku rada, pošto u izuzetno teškim zemljištima, kada su veliki otpori, može da dođe do pucanja iste. Te je tako ona i konstruisana da pri tako teškim uslovima zapravo se isključuje mogućnost da se ona slomi, nego greda faktički samo dilatira, znači savija se, ali ne puca. A zašto ima ovoliki klirens? On deluje dosta visoko nekako taj plug. Ima li to neko svoje objašnjenje? Pa naravno da ima. Klirens ovog pluga vertikalni je 84 cm i to je vrlo bitno upravo zbog rada u ovim uslovima, zbog zaoravanja žetvenih ostataka. Ukoliko bi klirens bio niži, 60 ili 70 cm, sigurno bi došlo do zagušenja u toku rada. Obratite pažnju na kukuruzne pretplužnjake koji uklanjaju višak žetvenih ostataka i tako olakšavaju oranje. I na kraju da napomenemo, daska, a to je možda i najvažniji deo, je poluspiralna i puna. To je još jedan faktor zbog kojeg traktor tako lako ide. Kompjuterski je izračunato tačno koji je to ugao daske, koliko mora da zokrene zemlju da bi je najlakše po znacima navoda bacio u stranu. Dakle, vidimo ovde što je dobro pitanje, nema rešetkaste daske, nego pričamo o poluspiralnoj i punoj dasci kao nečem što je najmodernije. Ali sada stižemo do pravog pitanja, to je ako je tako moderan i kompjuterski dizajniran plug, šta može, koliko je to brzo i o kojoj potrošnji goriva mi ovde govorimo, a to je pravo pitanje, koliko se uštedi i koliko oranje može da košta kada se sve dobro ušteluje i agregatira sa traktorom. Znači, sa ovim traktorom i ovim agregatom prosečna potrošnja bila oko 18-18,5 litara po hektaru. Ovaj agregat definitivno štedi u njegovom korisniku novac, što je zapravo i krajnji rezultat svega toga. Ovo je lakša zemlja, to ste vi meli u Kikindi, da je teška zemlja. Koliko bi ovde da je bačka zemlja rastresitija malo, koliko bi ovde mogla? Pa ja mislim da bi to bilo nešto oko 15 litara po hektaru. Naravno da ni ovaj traktorni plug nisu jeftini. Traktor je negde oko 100.000 evra, plug oko 25.000 evra i većini poljoprivrednika u Srbiji to nije dostupno, ne može da ih priušti. Ali za nekog ko recimo radi usluge, gde je svaki litar dizela bitan, svaka ušteda ili tako, za nekog ko ima baš teško zemljište, pa mu treba neki sistem koji može da se podere makoliko ga drao po teškoj ritskoj crnici, ovo je zanimljivo. Ipak, najzanimljivije je to pokazuje kuda vetrovi duvaju, da se uopšte pojavljuju novi plugovi. Bili smo kod njegovog sjajnog poljoprivrednika sa samog severa, gospodina Saba. Šta taj čovjek radi sa kravama, kakve on sve stvari uveo nove, toga nema ni u Evropi. Upravo o tome govorimo u narednom delu emisije, ali pre svega da najavimo zbog zakona, jer to tako mora da se zove kad pričamo o novitetima i o pravim stvarima koje neko radi i koristi, TV prodaja. Eto, videli ste